Sednica je zakazana za petak 22. mart. Jedna od značajnijih, pa i sama prva tema, jeste usvajanje, odnosno donošenje statuta grada Pirota. Tačno je, znači, zakazana za petak sa početkom u 9 časova zbog obimnosti ovaj dnevnog reda. I dobili ste i vi taj dnevni red koji je, kažem, dosta obima, a statut sam je više se usklađuje sa zakonom nego neke izmene da trpi. Znači, zakon je sad naložio da se neke stvari u statutu ugrade i neke stvari da se promene i tako dalje. I mi smo to odredili komisiju koja je radila na tome i ta komisija je normalno usklađivala to sve sa zakonom i sad je vreme da mi to na Skupštini usvojimo. Treba i poslali smo resornom ministarstvu na neku vrstu kontrole i saglasnosti da oni daju, međutim do sad nikakvog odgovora nema, a što znači ako ne bude do same Skupštine bilo kakav odgovor ili primjedbe ili bilo šta, mi ćemo ga usvojiti takav kakav je, pa ćemo onda da čekamo dalje ako se uopšte i to ministarstvo je javi da da odgovor na to, ako se ne javi, znači mi ćemo ga tako kakav je i usvojiti. Mnoga javna preduzeća i ustanove čekaju ovaj rebalans budžeta, opredeljena su sredstva na kraju godine budžetom za 2019. Međutim, uvek se pojavi određen višak sredstava koji se raspodeljuje, odnosno u skladu sa planovima i programima rada, odnosno to se zove rebalans budžeta. Između ostalog, recimo, tu je automatski komunalac podneo odmah i za izmenu programa, jer on to iz tih para treba da iz rebalansa, treba da dobije negde 2-3 miliona dinara, pa da ih odmah uvrsti u program da bi ih možda i mogli koristiti istoga dana i tako dalje. Jedino to je taj razlog. A svi normalno očekuju i nadam se da svi oni koji su podneli bilo kakav valjan zahtev da će da dobiju ta sredstva. Eksterna revizija završnog računa budžeta, to je nešto što se redovno... Tako je, mi smo kontaktirali Republičku reviziju i dobili smo od njih saglasnost da oni ne mogu da nas uvrste ove godine, znači državna ne može da dođe, već smo u obavezi da raspišemo javni poziv za od tih, ima privatnih tih revizija, kao i ranije što smo radili, pa ćemo i sad to da... Interesantna tema je donošenje programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. To smo dobili saglasnost od ministarstva resornoga, tu je sve u redu, ali to ćemo da sad na Skupštini usvojimo, tako da se ta sredstva mogu praktično koristiti. Plan javnog zdravlja na teritoriji grada Pirota je deo strategije. Pa tu su radili ljudi iz te oblasti i ceo jedan tim je radio na tome. Takav jedan dokument je potreban i treba ga imati. Vidit ćemo šta on sve sadrži, na samoj sjednici bit će prezentovano i dato mogućnost odbornicima da ga usvoje ili ga ne usvoje. Ovo prvi put se susrećem sa ovim odlukama mreži javnih osnovnih škola i javnih predškolskih ustanova. Uvijek nešto se traži, kao da se ne zna koliko imamo tih škola i da li su u redu, nisu u redu i tako dalje. I to uvijek se nešto ponavlja oko tih škola. To pitanje da i meni neki način više nije jasno šta žele za tim. To ne znači da će se smanjivati broj škola, da će se ukidati neko odeljenje? Za sad to nema najave, ali ne znam u budućnosti šta će biti, ne znam. Odluka o naknadama za korišćenje javnih površina? Jeste, tu je, bit će određene naknade za sve te površine koje se budu koristili, za svakoga normalno i za određenu namenu i za određeno mesto, tako da vidjet ćemo koje su to površine i ko će to sve dobiti. Lokalne komunalne takse i gradske... Tu je već komunalne takse, sam kaže komunalna taksa, a prethodno nije bila taksa, već naknada. Pa sad ne može biti naknada, nego treba se zove taksa, samo u tome razlika. Program održavanja nekategorisanih putova na teritoriji grada. Dobro, to je sigurno, usvojit ćemo neki program koji će da obuhvati sve te puteve nekategorije. To su atarski putevi gde će biti prioriteti za nasipanje, sređivanje i tako dalje, ono što je već i programom predviđeno. Davanje saglasnosti na izveštaj o radu sa finansijskim izveštajima ustanova i organizacija. To je kao i svake godine, za razliku samo što ranije smo imali
već u, da kažem, posle nove godine, da je izveštaje, sad je to nešto produženo, pa ćemo tek sada ih usvajamo, ali ja uvek polazim od toga da sve te ustanove, oni su radili kako su radili, imali su svoje programe, sad samo, eto, da ponovimo to što su radili i način na koji su radili drugo, mislim da tu nema mnogo što da se. I davanje mišljenja na predlog za izmenu naziva naseljenih mesta. Za izmenu naziva, sad, ima tu interesantno, recimo, Pakleštica, ili ne znam kako je u žargonu se još drugačije, pa da se sad to pravilnije iskaže. Sopot, Sopota ili tako nešto, kod tih naziva se radi. Ništa nije nešto specifično, ali da se samo nađe pravi izraz. To radi neka gradska služba? Ili? Gradska služba, da. Da i oni će izvestiti o tome? Da, sigurno, sigurno. Da. 26 tačaka, sednica počinje u 9 časova, očekujete da sve prođe u najboljem redu? Očekujem da bude sve kako treba, pa normalno, kao i do sada. Nadam se da će svi da budu prisutni i da daju svoj doprinos da ta sednica uspe kao i sve do sada što su.